pismo. Putuje Putin ovde. Vidimo, da li je ovo zvezda touch file? Verovatno ovaj touch file malo velik. I pismo putuje Putinu. Ko je rekao da ne putuje? Putuje. Znači, mi smo pismo poslali Putinu. Sa kog sajta? Sa mog sajta. Ovaj golub je sada između Boga. On je u sveleanđelskom svetu, u duhovnom svetu. Vidite na mom sajtu šta možete pronaći. Možete pronaći krajice Elizabeti, nešto poučno, možete pronaći najbolje neke spotove, možete pronaći neke jake stvari, možete u svakom segmentu života, možete pronaći jako lepu muziku i možete pronaći mojih 297 uploadovanih videa. To je humor, znači ovdje lepo opis kanala, znači... Sad sam ja nešto ovdje urgent nešto sam ja, to ja tu moram promijeniti. Sajt se ne bavi lovom kriminala, sajt se bavi, znači, sajt se bavi ovaj edukacijom. Znači, što malo izmenuti, no, kad smo kod mogli sajta Siciliano, znači, tu imate se nasmejati. Znači, gluma takzvana, gluma direktora koji neće isplati platu, sakrio se u kući. Dakle, znači, ja sam sve to morao sam da izigram Mr. Bina, ne ličem na Mr. Bina, mnogo, mnogo smešnije od mene, ali jednostavno, nekad ja sam sebi budem smešan. No, ova žena što je govorila ništa, da, ja sam rekao ipak ja je volim, znači ja sam tu počeo neki chat na Google Plusu i objašnjavao sam ljudima kako se niko ne sponzoriši i bude subscriber nikome. Znači sada pišemo pismo u Beloj kući. Kad otvorite ruski sajt, vidite predsjednika Rusije, sajt, pogledajte, i kada otvorite Belu kuću, znajte da vas hakeri neće dirati. Ja ću ovo sad lepo da uslikam, jer se ovo meni slika sviđa. A, vidite, oni meni to dozvoljavaju. I baš lepo njih. Sad se nešto dešava. Thanks go to the website. Nešto oni imaju akciju. Barack Obama ima neku akciju, objavio je program izlaska iz krize američke nacije. Ja sam ga prvi put porušio, nisam ga ispoštovao, drugi put sam ga dao mu ideje, a treći put neko sam tajna. No, idemo ovako. Znači on je tu, vidite, ovo je jako lepa slika njegova. On je čovjek jedan koji je meni harizma. Lep čovjek, ja ga volim, ne znam ko nam redi. Evo, kontakt test. Odete na kontakt test. Ja niste vidjeli, ja okrijem. I ovdje je kontakt test. Znači, uglavnom od ove zgradice, desno kontakt test. Znači, kad bijelu kuću ćete kontaktirati. Odete fino ovdje, u desnu će još tu imate bradicu bele kuće. Pazite dobro. Zoom, desno kontakt test. Bela kuća, right. To imate na mom kanalu YouTube. Znači, ja ne ponavljam ko papagajno. Znači, kad doći da napišete, vrlo je sakriveno, pa se dobro, nije jako lako naći, pa se ja ću odmah zumirati. Otprilike nekako nahođenje, kao da vam ja sad tu ne... Evo, vidite, prvi possible, possible, prvo possible, znači idete ovo MRS. Znači, to je vrlo bitno, ako to su sakrili, da im ne budete dosadni. Vjerojatno ne znam šta će njeni. Pa stavite da ste doktor, onda sam ja DRMR, ali Vidite, pogledajte, i oni me pamte. Znači, ne moram ja tu ništa, Ćala to ime rade, Bajić, hvala Bogu, prezime, onda DDS, to su neke specijalnosti, EMI su zapamtili, pa Home su zapamtili, pa Klas, Home od kuće šaljen, pa Street, morao bi da dodam D, to nisu pamtili, to im je neki glupo tu, ajde, pišemo, internacionalno, ovo, obratite pažnju, nemojte sveti Amerika military, internacionalno, neće naći Srbiju, Srbije ne postoji, City, Sremski, Karlovci, evo vidite, ovo su ipak upamtili, Karlovci su čuveni grad, je jedan star, zemlja koja je, to nas ne zanima, to nemojte dirati ništa, provincija ništa, da ne bi bunili, subjekat nek se zove, znači kome ide, ide na administraciji, stavite administraciji, zato što će Obama to premisliti, administrativo. Znači, pazite, ono pismo što smo pisali, pazite, Putin je ograničio svoje, vidite kako se to teško, malo ako je šlo, ako vas hakuju, jako je zezno, to da vidimo ovaj moj spy bot, srčni destroj, vidite, on je sada čistu, brzo, sigurno, ADSL mrežu PTT Srbije, pronašao gomilu virusa, ovo je za mene gomila, a zna to biti lista duplo četiri puta veća, ali nema veze. Svako ko šta radi, ono što Patrijar Pavle rekao, što posanješ, to ćeš požnjati, tako i tako Srbije. Kakav si nam net prodao, takve ti pare bile u kući, tebi i tvoja familija. Nije nikakav kletva, već jednostavno, Pavle, pa
patrija, ja sam poštujem sveca, on je za mene svetac. Pazite, ja sam to sve tu uradio, nešto je tu, neke skripte nisu, ovo, šta ovo znači? Ovo znači jednostavno da želite da pomažete belu kuću. E, sad to su reči da niste robot. Sad ja ove moram different da ih promenim, pošto je ovo meni reči, otkućujete reči, evo ovdje gore se menja, vidite. Sa, sa teratijan, joj, uvatili su ga sad baš da, sad su ga baš uvatili. Sad ću ga baš uvati, kao da je da Obama dobio ovo pismo. Znate, sad su to utaknice Google-ovi bez dobrodnih radnika. I to je napad hakera. Ja neću, ja ću njih ostaviti u pozadini, hakeri ne krade šta rade. Ja ću se napadima hakerima da probam da napišem. Man slabo vidim. Vesmes, ajde probam ovako, sa ovim vesmes, ali to vesmes, ma nema, ajde probam. Ves, ma nema šanse, kako su idiotski uradili. Na tu kapaču može da vam radi haker. Zato je jako zeznuto ovaj kakav network od koga uzimate. Nemojte uzeti od Srbije. Uzmite, kupite online network, otićete online, kupite ugovor s nekim, nemojte tati i tu ima prevara. Znači, ništa nije idealno. Ali srpski network je najlošiji u svetu, po meni. Ima i lošiji, a to je tamo gdje ga nema. Samo loši je tamo gdje ga nema. E, sad tu nešto probodan i nećem to primi, ok. Country, kaže, zemlja. Koja zemlja? Kakva zemlja, breže, čemu ovaj priča? A, ovo će on Jugoslavija da je njemu sretac, oni nas još vode kao Jugoslavija. Davali nam malo Pavlake, a sad nas vode kao Jugoslavija. A sipali po nama 88 dana Pavlaku. Malo srednji anđeo je nazvali. I pozite, pozite, bila kuće nekom da kaže thank you. Čuvajte se dobro tog thank you, ali volite dole kuću. Vidite koliko oni imaju kontakata. Znači, Flickr, Google+, Twitter, Facebook, YouTube, Vimeo, to moram da istražim, iTunes, znam šta je one gluposti, i LinkedIn, tu sam. Znači dva još moram da istražim. Eto vidite, bežem iza dva. A pogledajte moj YouTube. Google Plus, to znam, ali ovo, ovo je slatka tajna. Slatka tajna ovi kontakti. Nećemo detalje. Pošto, otiđite pa vidite, šta da vam kažem. Ne mogu se da pričam. Uglavnom su kontakti sa jakim ljudima u svijetu i svojim prijateljima. Neki su im prijatelji, neki poznanici. A neki su ljudi jednostavno koji samo su u funkciji one koje treba da su, a to je servis građana. Znači, sada smo poslali pismo kritika Google minusa, kojeg sam ja nazvao Google minus, i zašto kritika? Če, šta sam ja to u stvari kritikuo? Kritikuo sam, brate, mili sad, recimo, imate puno ljudi, ja volim ljude. I onda koje kakve gluposti stavljaju. Hajde, umetnost mogu i da shvatim, ali bolest ne mogu. Znači, ima bolestni stvari, znači, vidite, mačka gleda kako guzica vrti, šta mačka sve vodi ljubosrežni si. Ja ne znam, recimo, vidite, odete besno. Znači, odmah ovdje kliknete, kad to vam se pojavi, odete na prijavi zloupotrebu, nemojte da ovo da zaboravite. I, znači, ovo drugo. I nepoželjan sadržaj. Znači, i tako. I potvrdi. I u time ćete vi sami naučiti Google kako da radi. I će on samo vama slati takve postove. I to, postoje nema pre 12 godina. Agrikultura od grada. Oni tek sad sadu drveće. Zato što sam razmišljao, bolje biljke da žive nego ljudi. Ljudi ovako su glupi po noći. Bože mi oprosti, ali braće se četvrste mi, ali nemojte gledati televizor, čitati novine i gledati gluposti. Radite malo na svom intelektu. Radite malo tibetance. Podignite energetski level razmišljanja i duhovnost. Eto tako, tu su neki sajtovi, neke lekcije. Svega pomalo. Uglavnom na mome kanalu koji se zove Siciliano imate sve linkove. Kad vam nešto smeta, kontaktirajte sve ljudi. Imate tu i Baroza. Ja ću poslije njega poslati. Neću vam sad se snimati kako ću njega slati.